Odlično, odlično. Da vam nije zima, ispod tih sakoa, šta se dešava? Wow! Gledajte, vidite koliko ljudi oko nas. Ona jedina imala... Iskreno, sada nam je mnogo vruće. Baš je vruće pitanja. Čekaj, gde kreću vruća pitanja? Ne, taman to. Ajmo, kad smo već spomenuli ta vruća pitanja u novu godinu, da li verujete u ono kad se kaže ulazite sa crvenim donjim vešom? Pa ja uvijek nekoga to poštujem. Ne Stvarno? znam zašto, ali da. Uvijek imam crveno. Stvarno, Sanja? Obavezno moraš da probaš. Vi ništa ne znam. Ja imam kose i crvene cipele, eto to je to. Moraš da probaš. Nas tri zajednički volimo. Nemojte molim vas. Ja mislim da je to tako. Ne, ja mislim domaćinke dele i to je to.